Dobroveče. Sinoć je u Beogradu prebijen narodni poslanik, preksinoć je tužiteljki Savović, drugi narodni poslanik i bivši savetnik Vulina pretio na tribini. Gradovi po Srbiji, a pre svega Beograd i Novi Sad, oblepljeni su plakatima kojima se targetiraju i vređaju lideri desnih parlamentarnih partija. Jedna nacionalna televizija emituje TV spot kojim se proširuje polje napada i falsifikovanjem istine targetira čitav niz opozicionih političara. U Bosilegradu policija privodila i hapsila građane i građanke koje su videli kao opasnost po posetu Vučića jugu Srbije. Sedište krokodila dva put vandalizovano. Gradonačelnik Beograda diskriminiše romsku nacionalnu zajednicu. Marko Vidojković napustio zemlju iz bezbednosnih razloga. Njegov kolega Nenad Kulačin kreće se bacajući pogled iza ramena. Kolega Milan Nikić iz Kragujevca svako jutro proverava auto pre nego što u njega sedne. Grafiti od danas u Novom Sadu protiv Bojana Pajtića i Bore Novakovića. Do kraja emisije bih mogla da navodim dešavanja koje su, prateći narativ centralnoj temi u Srbiji, a eto je plan za Kosovo, o kruženju nasilja, kako kaže Ratko Božović, o tome da li Vučić želi da sruši mit o Kosovu kao srcu Srbije, razgovaram sa profesorkom Jelenom Đorđević, sociološkinjom kulture. Dobar dan. Dobar dan. I hvala što ste ovde. Mogla bih, do kraja emisije da navodim ovo što se dešavalo poslednjih 7, 8 do 10 dana. Sve je zgusnuto, strašno. Zašto je tako zgusnuto? Pa ima više razloga. Ja mislim da mi trpimo već 10 godina jedno ozbiljno mentalno nasilje. Međutim, ono već više nema dovoljno efekta, očigledno, i po prirodi stvari ono se već poslednjih 3-4 godina, jel da, sve više pretvara u ozbiljno fizičko nasilje. Međutim, ovo je trenutak jednog apsolutnog haosa u društvu. Mi se nalazimo, ne, kriza je mala reč, ovo je haos. A čime je izazvan? Evo čime je izazvan. Izazvan je pre svega jednom apsolutnom nemogućnošću da se paradoks ili ova teška situacija sa Kosovom raščisti u glavama ljudi. Da se dođe do nekog zaključa, da se dođe do nekog puta. Vi imate jedan čvor najrazličitijih priča, diskursa. Ne zna se tu ko šta stvarno misli. Ne zna se šta je istina, šta je laž. Mi s jedne strane od predsednika slušamo priču da nikad Kosovo, da će Kosovo vazda ostati naše. S druge strane znamo da on odlazi za koji dan da nešto potpiše, što naravno ne odgovara toj istini. Dakle, ovo je apsolutni haos. E sad, šta je recimo ključna nit ovog haosa? Da li te nacionalne opcije koje se napada, kada govorimo o haosu, mislim pre svega na napad na te na političke partije koje su protiv plana, jer one su glavna meta. Ali šta je zapravo težnja kada se one napadaju? Pa oni su, trenutno je težnja da se oni ućutkaju. To meni se čini da je samo to, da bi mogla da se plasira jedna druga priča koja je potpuno nebulozna. Da se razumemo, ono što Vučić govori javno je nebulozno. Šta je nebulozno? Nebulozno je što će vam on 50 puta pomenuti jednu te istu priču, ne damo mi Kosovo, mi ovo, mi ono, a onda s druge strane mi stalno dobijemo vesti da su pritisci dalje tu, da se dalje razgovara, da ćemo sad u Ohridu morati nešto da se potpiše ili tako dalje. Onda imate niz analitičara na sve strane, koji, uključujući sad i mene, koja nisam analitičar, koji pokušavaju da razvežu celu priču, razumete? Meni se čini da u ovom momentu niko neće zaista da kaže pravu istinu. Koja je šta? Pa prava istina je ta da smo mi Kosovo već 1999. godine faktički izgubili. I da sve ono što se radilo umeđu vremenu je bila nastavak tog gubitka. I nema racionalnog objašnjenja koje se daje građanstvu uopšte. Da. I sad, kažete, Vučić tvrdi neće biti kapitulacije, nećemo priznati nikada Kosovo i tako dalje, a targetiraju se tri stranke njihov i tri lidera koji oblepljeni su plakatima, Srbija oblepljena plakatima Boška Obradovića, Đurđević Stamenkovski i Miloša Jovanovića,
sa uvredama i tako dalje, koji to isto tvrde. Da, ne, to je zamena teze. On sada targetira njih, okreće javno mnjenje prema njima, da ne bi on sam morao da raščisti tu situaciju pred javnošću. I onda, pošto zabludelu javnost imamo već 10 godina, ovo je čini mi se, najjednostavniji put da potpuno bez ikakvog razloga oni zapravo budu meta njihovog napada, jer oni su na istoj liniji već godinama, je li tako? I on sam priča ne damo Kosovo. I oni kažu ne damo Kosovo. I u čemu je problem? I u čemu je problem? A pošto će biti dato to Kosovo, mrzim tu reč da mu upotrebim, onda je sada najbolje da se skrene pažnja da oni budu neka vrsta žrtvenih jaraca. To je takav jedan mehanizam koji on sad koristi u ovom haosu u kom apsolutno nije u stanju da se snađe. On nije u stanju? Ne, ja mislim da on i njegova družina, velika družina, nisu u ovom momentu. Zbog toga i koriste toliko nasilja, zbog toga koriste sve ove forme propagande vizuelne, koja onako udara u glavu, kao što znamo, onda sve je to krajnje neinventivno. Vidi se da se radi ad hoc. Ja imam utisak da to radi neka peti nivo njegovih pomoćnika i koji smišljaju tako neke stvari. Ali suštinski on ugrožava te ljude, to moramo da kažemo. Naravno da ugrožava te ljude. On ugrožava, međutim, i targetira ih. On se nikad nije plašio toga što će nekog ugroziti, pa znamo kako stoji stvar sa novinarima. Da, ali ono što je zanimljivo, obično je to targetiranje, ugrožavanje nečijih života, crtanje mete na čelu išlo u drugom pravcu. Da. Išlo je ka liberalnim ljudima, ka manjinskim seksualnim grupama, ka ljudima, ka građanima, kako da kažem, građanski orijentisanim, a sada se nekako krug okrenuo. Pa to je jasno zbog čega. Zbog toga što ta takozvana građanska opcija, jel da, kvazi leva, liberalna, naginje ka Evropi. I ona, ma šta govorili, ipak ima osnovnu ideju da mi idemo ka Evropi i uđemo u Evropu. Jasno. I zbog toga oni trenutno nisu najveća opasnost. Da. A sada, kada gledamo to verbalno i fizičko nasilje, sinoć je prebijen narodni poslanik, usred Beograda, negde na Košutnjaku, mislim. Sedmoro ljudi, kada govorimo o tom fizičkom nasilju, kada govorimo o verbalnom nasilju, Ratko Božović ima jednu teoriju o kruženju nasilja od 90-ih i da mi iz tog kruga nismo izašli. Da li se slažete s tom tezom, o tom kruženju? Apsolutno, tu nema diskusije. Ima, mada je ovo od 90-ih godina, čini mi se, najopasniji trenutak. Jer vrlo je karakteristično, ko zna nešto, recimo, o borbi plakatima, toj vrsti propagande, pa to je bilo i političke borbe, zna da se to uvek događa u jako zaraćenim konfliktnim društvima. To je uvek bujalo u revolucijama. Prvi put se pojavilo kad je bila podela crkve. Francuska revolucija, Ruska revolucija, znači to su ti nacizam. To su ti momenti kada taj vizuelni moment, znači na sve strane vi vidite Milica, šta je Milica beše? Lažljivica. Lažljivica, ovaj nesretni čovek, Francuz i takve neke gluposti, slike na sve strane, na televiziji. Dakle, to je ono što se sad trenutno koristi. To je dokaz da reč, medij izgleda nije dovoljan. A da li može da se ovaj period, kažete da je opasan, da je opasniji od 90-ih? Ovo u čemu smo? Ne znam, od 90-ih nije opasniji, ali od 90-ih. Da li on može da se uporedi, recimo, sa periodom, da li je prevelika analogija, kako da kažem, prejaka analogija, sa periodom, recimo, 99-2000-ta, posle potpisivanja Kumanovskog sporazuma, kada je takođe bio rat plakatima, bio je pokret otpor, bio je, sećate se, da. Kada je Milošević koristio institucionalnu policijsku silu na najstrašniji način protiv tih momaka i devojaka iz otpora i tako dalje, i kada je ušao u jednu fazu nasilja pred pad. Da li može ovaj period sa tim da se upravo? Pa, sigurno je ovoliko nasilja i upotreba nasilja svugdje i na svakom nivou znak je slabosti.
ovo mi se čini da više nije znak Vučićeve snage. On hoće pošto potom da održi na istom nivou, ali mislim da se ovo malo i otelo. Mislim da sada inicijativu uzimaju i ko treba i ko ne treba, sve misleći da će se dobro dodvoriti. Sada ideje padaju kako kome šta padne. Napred, nema tu nikakvog smisla u celoj toj priči organizacije, sem da se zna da oni koji su takozvani patriotski blok, koji ne daju Kosovo ni za šta, treba da bude sada da preuzme krivicu za sve. Da. E sad, kad kažete slabost, da li mislite slabost, ne verujem da mislite na institucionalnu slabost, već na neku vrstu političke, psihopolitičke? Mislim više psihopolitičke. Mislim da se Vučić našao u situaciji da ne zna kako da se izbori i naravno uvek je najsigurnija represija i nasilje. E sad, da li profesorka napadom na taj patriotski blok, to mi je recimo ta linija mi je zanimljiva, da li ona neki način pokušava da uruši da li je to segment pokušaja da uruši taj mit o Kosovu kao srce Srbije? Srbi sa Kosova ćute, njih više niko ne pominje. Čak i sada kada ih hapse dole i kada ima problema, to je samo neka vestica poslednjih dana u informativnim emisijama i ništa dalje. Dakle, da li može da se govori o ovome? Pa nisam sigurna. Znate, kad bi mit trebalo da se stvarno ruši, on bi morao da se ruši nekim racionalnim argumentima. Da se kaže to se gradilo vekovima, a naročito poslednjih 20 godina, stvari ne stoje tako. To bi bio način da se taj mit polako bar destabilizuje. Ja mislim da je to možda samo skretanje pažnje. To je skretanje pažnje kažem vam po tom sistemu žrtvenog jarca da su drugi odgovorni za sve, da sada više ne govorimo, samo govorimo jednu te istu rečenicu koja se stalno ponavlja, to je nećemo izdati i zajednica srpskih. I nećemo priznati. I znači, ako to bude zajednica srpskih opština, onda smo mi apsolutno pobedili. To je njegova logika. Zato to stalno ponavlja. Imamo taj prelaz od, to je profesor Božović primetio danas u intervju u Novo, imamo taj prelaz od ne damo Kosovo do nećemo priznati Kosovo. Da. Pa očigledno je realnost takva da prosto ne može da se kaže nešto što je nemoguće. Vučić non stop ponavlja ono što je nemoguće. On vrlo dobro zna šta će se dogoditi sutra ili preksutra. Pogotovo što on namerava na vlasti da ostane još ne znam nekoliko. Tako da je sasvim izvesno da je realnost potpuno drugačija od onoga o čemu se ovde govori. E sad, da li to nasilje, da li to o čemu pričamo, da li je ono posledica, kažete on se ne snalazi dobro, ali da li se može reći da je posledica i odsustva bilo kakvog dijaloga i razgovora? No, Bože, da pričamo o dijalogu, pa kakav dijalog? Dijalog ne postoji već 10 godina u ovoj zemlji, postoji ni na jednom, postoji samo jedna teška, verbalna, mentalna opresija nad umovima uglavnom jednog ogromnog broja ljudi. A zašto je profesorka lakše ići sa ovim nizom nasilnih poteza verbalnih i fizičkih, targetirati ljude, nego razgovarati? Zašto? Zato što da razgovaraju moraju da budu pametni ljudi koji imaju argumente. Oko njega nisu niti pametni ljudi, niti ikada koriste argumente, samo diskvalifikacije i verbalno je evo svako drugo nasilje. To je metodologija. Da li taj pokret koji je on najavio, taj državni pokret koji će da pravi taj široki pokret, da li to vidite kao, kako da kažem, rebrendiranje SNS-a s jedne strane, a s druge strane pokušaja da se dobije podrška za ovaj plan? Mislim da je ovo drugo u pitanju, podrška za ovaj plan. Mada moram da priznam da je potpuno nečuveno to što se zbiva. Meni se čini da predsednik jedne države sada pravi pokret. To je stvarno jedna jako čudna stvar. Jer on je ipak predsednik čitavog naroda. Ali mislim da se pokret pravi upravo zbog toga da bi imao širu osnovu za
to jest podršku za ono što sledi. A da li, imajući u vidu ovo u čemu se nalazimo, imajući u vidu da se pregovara oko ovog plana i tako dalje, pa konačno i čitav kontekst društveni, da se vratimo na to Kosovo kao ključno pitanje srpskog određenja, da li je ono i dalje toliko snažno kao što je bilo, ne znam, 90-ih godina, kao što je bilo. Da li i dalje mislite da je taj nit i dalje toliko... Bojim se da je on oslabio. Bojim se da je oslabio zbog toga što zamorili su se građani od svega. Zaista, mi zaboravljamo, pričajući o Kosovu, da ima toliko strašnih zločina prema radnom narodu, prema ljudima u fabrikama, prema sirotinji, prema gladnima. Dakle, to je tema koja je potpuno stavljena po strani zbog toga što smo mi neprekidno okrenuti ovom velikom nacionalnom pitanju. Za to isto vreme ogroman broj ljudi se iseljava sa Kosova. Ogroman broj ljudi odlazi iz Srbije. Dakle, imamo strašnu socijalnu situaciju na koju se uopšte ne obraća pažnja i čini mi se da je sada došao moment da ljudi u dedu kažu aman, dosta, ajde da ga rešimo. Dobro, više. Rekli ste da se mitovi ruše racionalno, logički i tako dalje, osmišljenom kampanjom. Ali ajde da, kada pogledamo čitav ciklus Vučićev od Velike Srbije koju je sredio preko promene narativa ka Evropskoj uniji, gajenja tog idolopoklonstva Putinu i tako dalje, on sad mora suštinski da bi prihvatio ovaj plan sve to da izravna, zar ne? Ne, on može samo da ih ne pominje, pošto naš narod ima jako kratko pamćenje. Dakle, zapamtit će ovo što će poslednje da govori, tako da mislim da ovo što je prethodilo uopšte neće imati veliku ulogu. Mislim, ta moć propagande i ispiranja mozga je toliko jaka da mi nismo toga svesni. I to kad traje toliko dugo i tako konstantno, mi ne možemo da zaista verujemo da postoji sada trenutno mnogo veliki broj ljudi koji razumno, racionalno misle i žele da sagledaju uopšte ukupnu situaciju Srbije zrelim pogledom. Ne. A da li, recimo, sećam se, u jednom intervju 2017. u Vremenu ste rekli da Vučić promoviše, analizirali ste situaciju, da Vučić promoviše radikalni antiintelektualizam, da sve svodi na bazično preživljavanje, sad malo skraćujem vaš odgovor, a da u svemu tome postoji arogancija umišljenog sveznanja vlasti. Da li mislite da je ovo poslednje, da je ova ta arogancija sada na zalasku? Ne znam da li je na zalasku, ali je malo uzdrmana. Malo je uzdrmana time što će neki članovi malo drugačije te njihove partije da se malo drugačije izjašnjavaju. Međutim, ta arogancija je neprekidno prisutna, recimo, u svemu onome što Ana Brnabić govori. Ona je toliko, toliko ono, udara bukvalno u glavu. A Vučić ne može drugačije nego samo na osnovu te arogancije da ubeđuje ljude u šta on hoće. Ali ipak mislim da je to sve sada slabije nego što je bilo. A kako vam deluje ova proevropska opozicija? Kako se Znate šta? U kontekstu ove situacije evo, o kojoj govorimo. Ja ću vrlo otvoreno da vam kažem, ja potpuno govorim sve vrlo iskreno. Moje mišljenje je da zapravo niko u ovoj zemlji nema realan plan šta bi sa Kosovom trebalo da se uradi. Oni, proevropska opozicija vrlo dobro zna da želi put u Evropu. To je prvo, tačka broj jedan. Ali na koji način bi zaista moglo da se reši Kosovo, ja nigde nisam videla ni jedan predlog. Je li to istina? Pa imali smo predlog desne opozicije o reintegraciji. Prvo demokratske institucije, najvažnije, i to je apsolutno tačno, da narod živi najbolje što je moguće, jel da? Da teritorija nije primarna. To su sve stvari sa, ja mislim, koje na ovaj ili onaj način figuriraju. Ali da tu postoji nešto, evo, Vučić je plan je ovaj, a mi dajemo ovaj, ne postoji. Ali zašto je to, mislim, tako? Zato što je suviše zakukuljeno, zamumuljeno i zbog toga što nikad niko 20 godina nije teo da kaže istinu. A to pomenula sam. Mi smo 99. godine izgubili rat
Nemojte da se lažemo da nismo. To što je Milošević rekao, ne. S druge strane, interes za Kosovo imaju velike sile. Mi smo mali, mi smo nemoćni. Taj interes se ni za dlaku nije promenio za 20 godina, već napravite, kao što vidite, on sada jače s obzirom na kontekst rata u Ukrajini. Dakle, to jeste istina. Istina je da Kosovo postoji kao država. Jesmo mi, je li SNS davao svoje ljude za parlament, kosovski parlament, ili istina da oni imaju institucije, sudstvo, predsednika, ali, sve. Ali kako to sad uvežemo racionalno ponašanje, jel, dao si poslanike, učestvovali su na izborima, dakle, u jedna vrsta racionalnog političkog ponašanja, ne samo vlasti, nego i prethodnih vlasti i tako dalje. A s druge strane, ova priča ne damo Kosovo, nećemo kapitulirati. Kako to kao profesorka Fakulteta političkih nauka i sociološkinja kulture i teoretičarka simbola i mitova objašnjavati? Znate šta, ovo je stvarno, kao što sam rekla, jako zakukuljen problem. Jedino bi, šta bi valjalo, da se izađe sa apsolutnom istinom, sa realističnom analizom onoga što jeste danas, što jeste stvarnost, i da u dijalogu između Kosova i Srbije razgovaraju razumni političari koji imaju državotvornu ideju u glavi. Eto. Da, imamo još manje od 3 minuta sad do kraja emisije. Vratila bih razgovor na početak. Da li mislite da taj niz nasilja, ta opasna situacija u kojoj kažete da se nalazimo, da može da isklizne i tako dalje, da vodi ka tom iskliznuću, ili da će posle eventualnog potpisivanja sporazuma ili ne znam što, odbijanja njegovog i tako dalje, da se spusti tonus? Reći ću vam iskreno da ja mislim da ako se to potpiše da će doći do nekog uvećanog nasilja, ali da će se ono vrlo brzo isprazniti. Moje mišljenje je, nažalost, da je Srbija umorna, da nema snage odakle ni s jedne strane, da za sad u stvari pravu snagu jedino imaju oni koji imaju u rukama sve metode opresije, a to je vlast. Da, evo, kažete u rukama imaju sve metode opresije. Često se čulo dokazi za to ne postoje empirijski, da Vučić kontroliše taj nacionalistički narativ, da kontroliše te grupe i tako dalje. Međutim, evo sad imamo miting zakazan protestni u petak u oči Ohrida. Ove tri stranke desne parlamentarne organizuju to. Da li imate utisak da je ta kontrola ipak... Ja uopšte ne bih rekla da on kontroliše, on forsira taj narativ, nezavisno od njegove priče da ćemo mi da idemo ka Evropi, on taj nacionalistički narativ forsira 10 godina. On ni u čemu ne bi mogao da se razlikuje od ovih drugih ali, partija. Ali da li i dalje kontroliše te grupe koje takođe slede taj narativ? Ili mislite da su se one... Pa, imajući u vidu ovu kampanju protiv njih. Ja mislim da su se one malo sada samostalile, su dobile malo snagu i su ušle u parlament i tako dalje, mada su očigledno služile Vučiću, kao što znamo, nisu htjele da se pobune protiv izbornih rezultata i tako dalje. Jesu bile pod šinjelom Vučića i SNS-a, ali mislim da su se sad malo ohrabrile. Ako me to pitate, čini mi se da jesu. Hvala profesorka što ste bila gošća emisije Iza vesti. Bila ovo profesorka Jelena Đorđević. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.